Koji će 19. januara biti izvedena na novoj sceni Zvezdana teatra. O tome će govoriti naša gošća Mina Lazarević. Dobro jutro, Mina, dobrodošli. Dobro jutro, srećan svima, badnji dan i nova godina. Vama takođe. I sve po redu. Kako ste vi proslavili i novu godinu, a kako danas badnji dan i sutra, kako ćete Božić? Ja tradicionalno kod kuće uz jelku, program, deca. Da, se raduju. Da. Baš voli i to ne želim da propustim ni za šta na svetu. Otvaranje paketića. Da, pate za snegom. Pa pate, da. Pita me Marko zašto ne, kako to nova godina nije pao sneg. I kako je pao sneg posle nove godine. Kako je to moguće. Ali mislim da će biti lišeni sledeće generacije snega. Mislim da neće biti više ozbiljnog snega. Da, pa vidite kako se sve nekako promenilo. Da. A šta se menja kod vas? U umetnosti kojom se bavite, ajde krenemo od ove čorbe od kanarinca, jer ona pripremljena već. Čorba od kanarinca nije posna, zato i ne izvodimo danas. Šalim se. Čorba od kanarinca je standardno puna, obožavana i s naše strane, mislim na Ljubu Bandovića i mene kao protagoniste i na publiku koja... Čini mi se što više igramo, sve veća borba za kartu. Jer nešto bi se desilo prošlog meseca da sam ja htela za nekoga da rezervišem neke karte i već 20 dana pred predstavu ih nije bilo. Tako da, a nemamo nikakvu specijalnu reklamu što meni užasno laska za jednu predstavu. Je Murd reklama u stvari najbolja reklama. Znači da ljudi pričaju o njoj, što je meni... Kako je to moguće da objasnite nam to da za razliku od mnogih drugih poslova koji mogu da uđu godinama, odnosno vremenom, u određenu rutinu, predstava to ne može ni na koji način. Ona samo sazreva i bude sve bolja i uspešnija i vi je sa svakim izvođenjem nekako izvodite sa sve većim žarom i energijom. Ja ti kažem, predstava može da uđe u rutinu, nažalost. Sve može da uđe u rutinu. Ali ako ti pre svega obožavaš svoj posao onako kako ga ja obožavam, kako ga Ljuba obožava, ako si darovit, ako kreiraš svaku rečenicu, svaki glas, svaki ton, svaku misao, ako je kreiraš svaki put i ako je igraš odavde svaki put i odavde, onda ne može da bude rutina. Onda je svaka predstava zaista čarolija za sebe. Onda osluškuješ publiku, onda ideš zajedno sa njom i pa kuda te odvede. Kakav je Ljubin lik, a kakav je vaš? Moram da kažem da, dakle, ono što sam već milion puta ispričala, a možda neko nije to čuo, Ljuba i ja smo klasići i zaista to poznanstvo i prijateljstvo datira još od pre 20 i kusur godina. Je to lakše onda? Lakše raditi onda? Pa može nekada bude lakše, neka teže. U našem slučaju je to lakše i poverenje uzajamno je ogromno i hemija na sceni funkcioniše fenomenalno. Tako da osnovni sukob, odnosno zaplet predstave je taj što ja želim silno da se udam posle 13 godina veze, a ona ne želi da se ženi. I ima taj neki čuveni muški strah od braka. Šta će to da se promeni kada se stane pred matičara? Pa ništa, mi onda rešimo da 5 minuta pred odlazak kod matičara se igramo braka. Kako bi? ŠBBKBB. I svašta se tu izdešava. Mi prođemo kroz ceo brak do dece koje imaju 20-30 godina i neću, ajde sad sve da otkrivam, ali užasno uzbudljiva ljubavna priča, životna priča, pisana na jedan divan, duhovit životan način, gde se ljudi pronalaze i mi ih provozamo i sebe, zapravo i njih, od suza radosnica, smeha do onih pravih suza gde te dirne ono što vidiš na sceni, gde se prepoznaš negde. Ljudi se prepoznaju. To je ono što najbolje korespondira sa publikom. To je zapravo uspeh. Ali kakav je, da li postoji razlika u pristupu predstavi gde samo dvoje ljudi na sceni ili gde samo jedna osoba na sceni do recimo 130 ljudi na sceni koliko je u Sweet Charity? Ili u Victor Victoria. Da. Potpuno je drugačije kada si sa jednim kolegom na sceni i vas dvoje držite pažnju. Dakle, nema niko dalje, nema niko ko skreće pažnju, ko ti olakšava, ne postoje nikakvi svetlosni trikovi, nikakav zvuk drugi sem tebe. Dakle, celu energiju držite vas dvoje. A u ovako velikim predstavama kao što je
Viktor Viktorija, na koju sam jako ponosna. To ja zovem zaprežna uloga. Pa dobro, i mi smo svi na tu predstavu. Apsolutno, jeste. Da, od početka do kraja vodiš tih 50, 60, 70 ljudi. I svi te gledaju kad dođeš u zgradu kakav si i kako će to negde da ide, kako će nam predstava biti. Tako da, to su zadaci koji zapravo obeležavaju negde tvoju karijeru i koji te svrstavaju u prvake ili one srednje. Ništa ne podaštavam ni jednu kategoriju. Prosto treba biti ponosan na svaku kategoriju gde pripadaš i to raditi na najbolji mogući način. Ja volim da budem predvodnik. Prosto mislim da mi je to dato negde i dobro se osjećam kada sam u toj ulozi, poziciji. Da. Jer volim da vodim ljude za sobom. U bilo kojoj situaciji u životu. To je sad pitanje, da li drugi vole da budu vođeni? Pa dobro, onda nađeš tim oko sebe koji voli da bude vođen. Nikada, to je svugde sem u ljubavi. Tu ne volim. Tu volim da budem dobro da se sogradili. Žensko, da. Sada, kao da se dogodilo nešto u srpskoj kulturi, čini se da je došlo do nekakve eksplozije. Da li ima malo više novca u kulturi, pa se više snima, radi, mnogo više serija i filmova nego što je to... Ili smo mi naučili da plivamo u datim okolnostima. Šta se dogodilo? Vidi ovako, ja stalno govorim da je potreba za kulturom, potreba za pozorištem i uopšte izrazom koji nudi gluma, kinematografija, ono za čim žude ljudi, a to je potreba da idemo u pozorište, potreba da idemo u bioskop, potreba da komuniciramo na taj način. To postoji od kad postoji čovek. Dakle, pozorište je nastalo upravo iz te potrebe da komuniciramo sa ljudima. Naravno, da. Odnosno da ljudi gledaju nešto i da prožive i da dožive nešto na taj način. Dakle, mislim da je Srbija konkretno kroz razne faze i krize pronalazila način da to ima. Da opstane. Apsolutno. I ne samo Srbija, sve zemlje koje su bile u najvećoj krizi, sećam se i Ruske i ne znam, velikih kriza kada se odlazilo u pozorište kao ritual. Dakle, smišale su se toalete, protiv frizure. Protiv malera. Protiv svega. Protiv života koji nas je zadesio. Jedino što u ovoj fazi naše krize, našeg života, svi traže komedije. Dakle, igraš nešto, baciš to na tržište i onda živiš onoliko koliko publika to traži, koliko publika želi da dođe da gleda, pa makar odvojili jedine neka sredstva tog meseca koje imaju za to, ali traže komediju, hoće da se smeju. Jer vam to prije, taj žanr? Hoće da se smeju. Meni jako prija, pa i mene oplemeni za tih sat i po koliko igram. Nekad mi je teško da igram upravo zato što dođem iz nekog svog raspoloženja koje nije baš... Ali nije baš za komediju, ali upravo budem bolja posle toga, što shvatam kao da sam na pravom mestu u pravo vreme. Ja sam u svom poslu vrlo namerno i vrlo sam ponosna na to što sam odabrala profesiju koja me čini boljom svaki put kada sam na sceni. I u tome jeste suština. U tome jeste suština. Blago vama onda. Da. Da. Hvala vam što ste bili gošće našeg programa, sve najbolje u godini koja je pred nama. Tamara Dračo je sa nama i reće nam šta pišu njene novine za ovu nedelju.